Brothers! I evo ga ljudi, Napoleon, svih 10 brojeva Bonelijevog serijala koji je Veseli četvrtak izdao od 2016. do 2018. godine, kada su stali zbog slabe prodaje. Ali dobro, dobre vesti za sve fanove Napoleona su da 2022. posle 4 godine pauze Veseli četvrtak je izdao u jednoj knjizi još 4 epizode. Dakle, epizode 11, 12, 13 i 14 su izašle u jednoj debeloj knjizi. Znači, ne postoje debele knjige, a svinje su debele, ali u debeloj knjizi u mekom povezu je izašao taj Napoleon, pa uzmite to ako volite Napoleona, zašto da ne, dobra vest za vas. Kažem, bila je slaba prodaja, ali to nije ništa specifično za Napoleona. Generalno, Bonelli serijali se slabo prodaju u Srbiji. Imamo Zagora i Dilana koji se prodaju dobro, onda tu je Tex koji ne znam da li se prodaje bog zna koliko, ali glupo je da ga ukinu. Mr. No se prodaje slabo, verovatno jedino što sprečava Veseli četvrtak da ukine Mr. Noa je to što je ostalo još malo do kraja, pa će izgurati nekako, ali ostali junaci generalno idu tako da, ono što se kaže, neće pa stane. Tu su u istom čamcu Dragonero, Dampir, Brad Baron, da li bi još neko, Marti Misterija, Mučeni. Tako da kada kažem nije išao Napoleon, da ne mislite nešto da je mnogo on baš loš, pa zato. Što se tiče ovoga Napoleona, scenario za skoro sve epizode je pisao idejni tvorac Napoleona, Carlo Ambrosini, koga sam imao čast da upoznam u Nišu na Striporama festivalu. Čuveni Ambrosini je poznat po svom radu na Ken Parkeru i Dylan Dogu. Konačno je u jednom trenutku dobio priliku da osmisli svoj serijal, tako da očekivanja su bila velika i generalno ovaj serijal je u Italiji bio uspešan. Interesantna je Ambrosinijeva ideja da serijal zasnuje na Jungovoj ideji čoveka deteta, ili kako je danas poznatije to kao Peter Pan sindrom. Mada u nekim trenucima ispada da se vulgarizuje Jungova misao, pod time mislim da se pojednostavljuje i previše bukvalno prikazuje. Ok, sve to zabavno ispalo. Svet snova i mašte se prikazuje paralelno sa našim svetom i često se mešaju, jer Napoleon je takav čovek koji ne vidi jasno razliku između dva sveta. Ovaj strip ima jako zanimljive krimi zaplete, ono u fazonu Nick Rydera, znači kao Nick Ryder sa poetikom Dylan Doga. Dylan je horor sa poetikom, a ovo je detektivski krimić sa poetikom, ja to tako volim da vidim ovaj serijal. Jedini problem je što su ti zapleti nekako zaboravni, zaboravni su, teško možeš da se setiš o čemu se radilo u nekoj Napoleon epizodi posle nekog vremena nakon čitanja. Tako je meni lično i za Nika, dok za Dylana teme epizoda ostaju mi duže u sećanju. Uvodnici ovde koje imamo na početku su jako zanimljivi, ekipa iz Veselog četvrtka se potrudila kao i uvek. Obavezno, ako čitate ova izdanja, obavezno pročitajte te uvodnike, nemojte to da preskočite. Između ostalom, u jednom od tih uvodnika Marcello lepo primećuje da je omiljena tema Ambrosinija koja se provlači kroz ceo serijal zapravo identitet, zamena, zabuna, promena identiteta i tako dalje, što jest interesantna tema, ali može da deluje malo repetativno u serijalu kada se stalno provlači.
Uglavnom, Napoleon je simpatičan lik za koga se lako vezujemo i priče su zanimljive. Retko kada ima te Bonelijevske naivnosti. Desi se ponekad, ali uglavnom se to izbegava. Ima dosta neočekivanih ubistava, neočekivanih, mislim, za Bonelli. Znate kako često u Zagoru ili Teksu dobijemo, možemo da vidimo nekog onako opali pištoljem po glavi da ga onesvesti. Ovde toga nema, ovde ide metak u glavu odmah. Crtež me je najviše razočarao, moram da kažem, nekako uvek je u istom tom dosadnom stilu i kada crta Ambrosini i kada crtaju drugi nekako izgleda isto. Neko neiskustan bi pomislio listajući ove brojeve da ih je sve crtao isti autor. To mi nije problem kod Hellboya, na primjer, jer tamo isto imamo različite autore koje imitiraju Mignolin stil, ali ovde mi je nekako ovaj stil suviše običan da bi ga toliko svi imitirali. To se razbija tek u 9. broju, evo sada ćemo preskočiti ovo listanje do 9. broja, pogledajmo sada crtež ovde. Potpuno nešto drugačije. Ovde u 9. broju crtež radi Baccellieri, ali dobra stvar je što Marcello u predgovoru kaže da će kasnije Baccellieri crtati većinu epizoda i postati na neki način zaštitni znak Napoleon serijala. Desetu epizodu nije ni pisao ni crtao Ambrosini, a meni se ta epizoda najviše svidjela. Izgleda da Ambrosini nije po mom ukusu. Svakako, ovo nije neko remek delo koje ne smete propustiti, ali vredi mu dati šansu. Možda vama baš Napoleon postane omiljeni junak. Od mene ocena za ovih prvih 10 epizoda, neku ukupnu ocenu, ako bi morao da dam, to bi bilo 3,5 od 5, negdje mi je tu na granici između 3 i 4, ali pošto nemam te ocene polovične, eto, daću Napoleonu 4, eto da ga častimo, ajde. 4 od 5, neka bude, pošto jeste to nekako mi je vodim nekako Dampira kao 4, a ovo mi je u tom nekom rangu. Zašto da ne, mislim, pre bi iskreno uzeo da čitam sad neku epizodu Napoleona nego Dampira, pa eto. 4 od 5 ocena. Lajkujte ovaj video ako vam se svidela ova recenzija i subscribeujte se na kanal. Vidimo se uskoro ponovo, ćao!